vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić, predsednik Republike Srbije, je uvek od nas tražio da učinimo sve da se kvalitet života svih pripadnika Vojske Srbije i Ministarstva odbrane popravi i poboljša. Upravo zbog toga i njegova inicijativa za gradnju stanova za pripadnike službi bezbednosti, povećanje zarada, povećanje dnevnica, dobijanje novih uniformi, dobijanje nove opreme, sve su to stvari koje su već značajno poboljšale život u Ministarstvu odbrane, ali koje će dalje poboljšavati kvalitet života svih pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Kada razgovarate sa sindikatima, vi morate da znate da razgovarate sa ljudima koji su spremni da se bore za ono što veruju i ja veoma poštujem njihovo uverenje, poštujem njihovu borbu, ali iznad svega poštujem što su to ljudi koji vole svoju zemlju, koji hoće da žive u svojoj zemlji i koji će zajedno i sa Vladom Republike Srbije i sa Ministarstvom odbrane učiniti baš sve da Srbija bude bolje i kvalitetnije mesto za život. Povećanje zarada je nešto što nas sve raduje, ali nas posebno raduje što se ekonomski razvijamo, što imamo politiku mira i stabilnost koja nam omogućava da budemo ekonomski sigurniji i samim tim razvijeniji, a onda ima više novca i za socijalno davanje, i za zdravstvo, i za Vojsku Srbije.